što će sjeći. Ja bih uleć, ali... Ako skoči naša desetka, skoči će i onda je već osmica će već. Strašna stvar si uprska.
Ustav, Dragane, visok mu je dribling. Ustav, staniš. Čas. 30% brže tim igra. Željo, nisi skoncentrisan u takvim postupima. Nemaš to čas emocije. Nemaš emocije. On zaspa, samo da se ne zaspa. Nisi vjeran na vijat. Ne, on je to finansijski ispratio i... Sad je ja. Sada je ono, relaks. Izdušio. Izašao je gore Stojković. Počinjenio si ga malo, a? Počinjenio si ga malo. Vidi ja da Drgan se neće lagati.
Nisku stavi, ne možeš da je prevedu. Idemo, ruke! Brže, brže, brže. Teretana, zdrava hrana, ajmo! Evo ga, bombardija. Evo ga, šuter iz male moštanice, ajmo! Večeravaj mali tvoj. Pusti glas, druže, da ako proigra mali, ne vi kako pritiska, nema pritiska, ne zna njega. Ja sam bez faulova. Jes, ja nije od igre. To je da se nije, u životu će biti.
ne promašio. Kumari koristi za skutaške otvorene, gurne je u prostor. Ne mora da šplinta. Skupi, skupi, skupi! Matija, ne izlazi Matija, djec! O, pa sunudi. Thank you.
Ili, ajde. Результат 16. Sada se pivaju 37 kada vidi ili kada.
to je bilo to. Sada se igra razvije. Ajde. Za McDonald's. Ajde, da svi pet. Nisko, gara, nisko. Posla se gara u njih. Posla se gara u ovoga, malo, malo, pa dobali da pati. Po noga. Yeah.
Matus. Malo koraka i toga nema. Jelen grad. Aj se sudi.
kaže Sergića. Dobar. Finjane je bac Finjane, zlatko pasa. Mogi su ih biti. A nema, to nema. Čak da mu doda iza njega da ovo znači. On kraj dolati... Do... Surovi, surovi. Ne. Da, da je šećer dobiti.
pobijedi Mileko da osvoji. Tri baga da bih kuda. Jel mu je da sve šanse. Treću postavu mu igra. Zato je sad mnogo bolna ova osuda ove godine, a? Ruska škola, ruska. Naturalizovanje. Uprava, na polje. O, ti se probudi. O, se probudi, pospanje bi.
Što ti pade napolje, pade, ajde. Uprava, napolje. Uprava, napolje. Bravo, bač! Vruće je lopta. Ovo je jedna velika. Bravo! Ovo su dvije utakmice po 100 poena. Ovoga maloga da zatežeš do subote, nek se relaksira, ćemo 100 poena. Hoćemo 100 poena u subotu. Evo, evo, pa zelo je.